Dobrodošlicu želim direktoru zdravstvenog centra Vranje, doktoru Saši Đorđeviću. Dobrodošli. Bolje vas našao i moram da kažem, fantastično, iznenađujuće dobro. Nisam očekivao da ću u nekom novom ambijentu da se sretnemo. Pored svih onih dogovora koji su, da kažem, nažalost zbog obaveza koje smo imali, drago mi je i iskreno rečeno u nekom novom ambijentu da budemo ovde s vama. E pa drago nam je, izvolite, izvolite, smestite se. Direktore, ja sam vas zvala, vi u više navrata da dođete, da gostujete kod nas, zbog velikih obaveza smo odlagali to vaše gostovanje, odlagali i dogovorili smo se pre nekoliko dana da dođete, ima novina u zdravstvenom centru. Međutim, u međuvremenu, nakon što ste pristali da dođete, dogodio se jedan incident i, nažalost, počinjemo razgovor tom nemilom pričom. Dakle, znamo svi o čemu razgovaramo. Na društvenim mrežama se pojavio jedan snimak u kome doktor zdravstvenog centra Vranje, eto, koristi neprimeren rečnik u komunikaciji sa okruženjem i sa pacijentima. Šta se zapravo desilo i na koga je sve to bilo usmereno? Kako vi sada kao direktor, eto, nosite odgovornosti za ponašanje svih koji rade u zdravstvenom centru? Šta imate vezano za to da kažete? Nažalost, ja uvek kažem i ovde kada sam gostovao da moramo apsolutno da budemo tolerantni, da moramo da budemo stabilni na svim kolegijumima i načelnika i ovih naših kolegijuma, podeljenjima, službama. Broj jedan je uvek bio taj odnos sa pacijentima i šta da kažem, naravno, neću opravdati neprimeren rečnik, apsolutno, to ne treba da se desi u jednoj zdravstvenoj ustanovi. Ono što mogu da dodam, da zdravstveni centar ima svoje neke organe koji trebaju da se poštuju. Jedan od pravilnika o kućnom redu sam ja pisao kao upravnik bolnice i on je prihvaćen i na upravnom odboru, nadzornom odboru. Uvek sam insistirao na tome. Znači, treba poštovati kućni red, naravno. Postoje naši organi i o kodeksu ponašanja, postoje naše disciplinske komisije koje će naravno raditi nezavisno ovaj posao. Nema opravdanja, jeste, mi smo u jednoj situaciji kada se u prethodnom periodu od 10 do 15 godina nije razmišljalo o obnovi kadrova. Ako vam kažem da na tom urološkom odeljenju, znači postoje, u ovom trenutku rade samo dva urologa, u čitavom Pčinjskom okrugu, gde tu imate i Kosovsko Pomoravlje, onda vam je jasno u kakvoj poziciji se nalaze i sami lekari. Opet kažem, želim da vaši gledalci znaju da ne opravdavam takvo neprimereno ponašanje i naravno naši organi će preduzeti sve mere po našim pravilnicima kako dolikuje. Ono što mogu da kažem, žao mi je zbog tog nemilog događaja, već sam izjavio jednoj kući televizijskoj, da pacijenti ne trebaju to da slušaju. Ono što mogu da potencijalno, i naravno da se stresiraju, znate, i vi kada se pojavite, pa desi se tako nemio događaj, vam je neprijatno jednostavno, a kamo da čujete tako povišene tone i neka pežorativna izražavanja. Žao mi je zbog toga, kažem, još jednom se izvinjavam. Samo bih podvukao da se nije odnosilo na pacijentkinju. Mi tu nemamo medicinskog propusta, apsolutno. Nije se odnosilo na pacijentkinju, ona koja je došla na pregled i taj pregled je urađen. Nažalost, ne bi trebalo da se dešava da su takve reči upućene i prema kolegi, ali se desilo i sada to je činjenično stanje. Kažem, još jednom pacijentima veliko izvinjenje zbog ovog nemilog događaja. Dakle, da, i kada se tako nešto desi, eto, svi mediji pišu, to dospe u javnosti, ljudi koji rade godinama na kraju zbog jedne takve situacije dođu u žižu javnosti na negativan način. I evo sada smo imali priliku, ne znam ni sama koliko je dozvoljeno snimanje uopšte takvih stvari u jednoj zdravstvenoj ustanovi. No, želela sam da vas pitam, svakako i mi kao medijska kuća osuđujemo ovakvo ponašanje, ali osuđujemo i ponašanje ako dolazi sa druge strane. A prilika je da vas pitam, direktore, da li vam se žale vaši lekari, vaše medicinsko osoblje, da možda i oni doživljavaju neke neprijatnosti? Pa najbolji pokazatelji... Bilo od koga da su? Jasno. Najbolji pokazatelji su
policijske prijave koje su dostupne u statistici, lično da krenemo od sebe. Imali smo nemile događaje da nam je napadnuta sestra medicinska u urgentnoj službi. Iz ličnog primera, nikakve konsekvence pacijenti nisu imali, da mi je pacijent apsolutno nasrnuo na mene, vadio hladno oružje, nož, pa je pušten sledećeg dana u jutarnjim časovima u 0 časova i već je bio na slobodi, da tako kažem. Ako se sećate incidenta malo većih pre nekoliko godina, kada je demolirana služba hitne medicinske pomoći, kada je došlo do obračuna u ulici Karađorđeva i Vule Antića na uglu, dve velike grupe su se sukobile, hitna pomoć je bukvalno demolirana i to je tako prošlo. Naša ministarka zdravlja se trudi da i mi dobijemo status službenog lica. I ono što ste vi rekli na početku, da, upravo ono što sam i pisao, taj pravilnik o kućnom redu, postoji ponašanje lekara, naravno koje je za osudu, ali postoji i ponašanje pacijenata. I u tom kućnom redu se kaže, pacijenti, ako je vreme zabranjenih poseta, kao što je sada COVID-19, i dalje su zabranjene posete, možete sa mnom da prođete da vidite kako se oni odnose kada im kažete da su posete zabranjene, kakve sve uvredljive note dobijemo, gde je u kućnom redu se kaže da je zabranjeno snimanje medicinske dokumentacije, temperaturnih listi i snimanje telefonom. I u ovom slučaju je, nažalost, prekršeno i zabranjeno, to je to, što opet neki kulturološki aspekt, znate, 1380 imamo zaposlenih, ako vi ne možete da budete vaspitač, nastavnik, profesor, svakome pojedinačno, i da su opet to neki individualni koraci gde se lekar, sestra, tehničar ili pomoćno osoblje izrazi ovako. Inako, na to stvarno ne možete u ovom broju da utičete. Svakako, ali svi treba da budemo pristojni, treba da budemo vaspitani, treba da budemo kulturni, no cela ova situacija, i nije samo ovo vezano za zdravstveni centar Vranje, vrlo često u poslednje vreme mi čujemo u medijima, pročitamo, napao pacijent lekara, lekar se ovako ponašao, kolege između sebe se posvađale, znači ne treba sada mi nešto da ističemo posebno zdravstveni centar, jer očigledno u Srbiji ima problema i na drugim mestima. Ja konkretno ovoga puta želim da znam i da javnost čuje zašto ima toliko problema, šta je to što dovodi i lekare i pacijente u situaciju da su nervozni, da su napeti, da nemaju toleranciju, da nemaju strpljenje. Znači sada sveobuhvatno svi, šta je kada je u pitanju posao u zdravstvenom centru sada najveći problem? Da li ne znamo kako da se ponašamo ili naprosto nemamo lekare ili sestre ili ima mnogo pacijenata? Šta je problem? Više faktora je u pitanju. Prvi faktor po meni jesu kadrovi. O njima se nije razmišljalo prethodnih 15 godina i došli smo u situaciju, eto, da na toj urologiji kolega je jedan operisan, pa nije, ne radi, znači imamo dva urologa, ono što sam rekao na početku, u čitavom Pčinjskom okrugu, imamo dva ortopeda u čitavom Pčinjskom okrugu, pa smo angažovali ljude iz penzije i to je dobro što mogu da rade svoj posao. Od 1. maja u neformalnom razgovoru sam vam rekao, hirurgija će ostati sa 5 hirurga. Sa 5 hirurga, po normativima 12 hirurga, je nemoguće organizovati 24-časno radno vreme. Biće pripravnosti. Šta se dešava? Pacijenti će čekati. Da ne razmišljamo o traumama koje, znate, ne mogu da čekaju lekara da dođe od kuće u toj pripravnosti. 5 orala specijalista. Šta to znači, direktore, 4, koliko rekao ste ostaje? 5 hirurga, a mi imamo područje od 300.000 ljudi. Tako i plus kosovsko pomoravlje. Pucanje, ne znam, eno da uzmemo to što čini mi se najčešće, slepog creva ili nečeg takvog se dešava i danju i noću. Znači, doći će pacijent i nema lekara, jer koliko 5 čoveka ne mogu da rade. Pa vi ne možete jedan dan da organizujete sa 5 hirurga, kada imate jednu dnevnu smenu, jednu noćnu smenu, ambulantu, onog koji dežura i onaj koji drži pripravnost u ovom nekom redovnom sastavu. Znači, mi sa 5 hirurga, uzeo sam svoje odeljenje da mi ne zamere kolege, tako je najlakše da kažem, da je pričam sa 2 urologa. Kako organizovati? Oni su u pripravnost već ušli dosta dugo, kao i ortopedi. Ne može, jedan dan se ne može organizovati, a kako ćete organizovati 30 i 31 dan? Apsolutno. Naravno, tražili smo
pomoć od resornog ministarstva, vidjet ćemo, mislim da nije u interesu Pčinjskog okruga da ostane makar bez hirurgije, da bude pokrivena 24 sati. Znači, mislim da to nije dobro i nadam se pomoći iz ministarstva upravo kod urgentnih. Znate, desi se povreda. Kada je hirurg tu, on zbrine malo i ortopedsku povredu, i urološku, i oral povredu, dok dođe pripravan i to je dobra stvar. Ne bi bilo lepo da ostanemo bez i jedne hiruške grupe, kažem, opšte hirurgije koja je po meni vitalna u jednoj bolnici, tako da nije samo da, evo, psihijatrija nam je, ostali smo sa pet psihijatra, znači, svuda smo, verujte, u problemu, sa pet neurologa, ljudi i bolesni rade. Šta da vam kažem, ljudi i bolesni rade, dođu na posao. Iz ličnog iskustva znam da govorite istinu, tako moja doktorka je bolesna. Šta da vam kažem, znači, trudimo se koliko možemo, pucaju ljudi, znate, nije isto. Da ne pričamo o tim urolozima i ortopedima, koji su u prošlom mesecu imali po 150 prekovremenih sati, znate, imate do 40 časova, možete da platite ljude. Oni preko 40 sati naprave još 158, 168 sati. Vi ih ne plaćate. Niko od njih niti je podneo tužbu u zdravstvenom centru. Nemate odakle. Nemate sopstvena sredstva. Fond plaća ograničeno, znači, do 40 sati prekovremenog rada i to je nama dozvoljeno zato što smo na tom koridoru dosta na jugu, gde su i ograničene broj sati na 32 u nekim centrima i sve ostalo, znači, ljudi rade... Da li im je ugrožena licenca? Ja znam da su mi ranije neki lekari pričali da ako, da jedan čovek, jedan doktor može danas, na primer, da pregleda 35 pacijenta, jer njima može da se posveti kompletno, 100%, da ima koncentraciju, da ih sluša, sve preko toga utiče na njihovu licencu, ne bi smeo. Tako je, znači, izvinjam se, fond vas kažnjava, evo, za urologe, za hirurge je normativ, znači, 30 pacijenata. Znači, vi uđete, evo, ja sam u jednom ambulantnom danu imao 85, u drugom ambulantnom danu sam imao 103 pacijenta. On vas kažnjava... Znači, izvinite, on vas kažnjava, 185 ili 103 puta vi danas treba samo je, makar dobar dan. Dakle. Tako je, tako je. To je stvarna činjenica. Lako je da uradite... A šta bih ja uradio da vratim 70 pacijenata? Šta će oni da kažu? Dignete ruke, znate da, ćete dobiti po toj kapitaciji negativne poene, jer vam svako gleda prvi, koliko najbolje da radite samo prve preglede i eventualno drugi pregled, sve ostalo je u tom DRG sistemu negativno, da tako kažem. Teško je, znači, sa ovom... Kako, direktore, da prevazićemo sve ove probleme? Ovo što ste rekli, izvinite, i naravno, drugi faktor, tačno je, povećao se broj pacijenata, Vranje je veliki grad, kažem, dosta ljudi gravitira, nama gravitira i Bosilegrad, i Surdulica, bez obzira što ima zdravstveni centar, Preševo, Trgovište, Bujanovac, tu su kod nas i plus Kosovsko pomoravlje. A i čini mi se, bolesni smo nekako posle ove korone i neke posledice korone. Pa tek ćemo te... I mentalni problemi. Da, apsolutno, apsolutno, teških pacijenata puno, bio je period kad su se ljudi plašili da dođu u zdravstvenu ustanovu zbog ove COVID pandemije, i nisu dolazili, nažalost dobili smo tako zapuštene slučajeve da je to strašno, i kardiološke, iz te internističke grupe i hiruške grupe, da se i mi sami čudimo kakve teške slučajeve imamo u ovom trenutku. Šta preduzima rukovodstvo zdravstvenog centra, na koji način pokušavate makar da ovu tešku situaciju rešite? Kao što znate, mi smo aktivne specijalizante, 57-ro je već na specijalizaciji, dobili smo još 6 specijalizacija. Ono što molimo, kumimo uvek i kaže ministarstvo, ja u Vranju non stop nam nešto traže. Kako da ne tražimo, jer ćemo u narednih 5 godina, samo nastava koja je malo priče koja je teška, a treba govoriti otvoreno o njoj, što će u naredne 5 godine ostaćemo još bez 77 lekara. Mi smo dali ovoliko specijalizacije i to će se pokriti, da kažem, i subspecijalizacije, naravno. Ali treba vremena za to. Treba vremena. Kažem, i opet nismo krivi, nije se razmišljao, pazite da u jednom periodu nemate dodeljenu ni jednu specijalizaciju, da u jednom periodu nemate zapošljenog lekara na neodređeno vreme.
To je neprocenjiv gubitak. Tako, pa mi smo jednom trenutku imali preko 50 dobro. Lekara na, na evidenciji filijale za zapošljavanje. No sada nemamo. Da, sada znam da nemamo, sada zato što je rukovodstvo grada da. Pomagalo, vi takođe iz PP, da, tako je. Tako je, tako je da ljudi rade, da ljudi rade, znači na tim PP poslovima, naravno, odlična saradnja sa... Direktore, želim da vas pitam i nešto lepo. Da, svakako, bez, i kada je apoteka, i kada je zdravstveni centar u pitanju. Ali da pređemo i na neku lepu temu. Da. Eto, vi će se, verujem, trudite se i u kontaktu ste sa ministarstvom da nas se pomogne, pa sad da li će doći lekari iz nekog drugog centra da pomognu ovde. Ja se iskreno nadam da ćemo imati uskoro takvu informaciju od strane zdravstvenog centra Vranje. Sada da čujemo i nešto lepo, to zato sam vas zvala, umeđu vremenu iskrslo ovo. Eto, mnogo lepa priča kada je mamograf u pitanju. Pa, sa zadovoljstvom da kažem građanstvu da smo najzad ono što smo pričali ranije da ćemo dobiti mamograf, da smo tu priču realizovali, da smo dobili u ponedeljak mamograf koji je došao u zdravstveni centar, da će se montirati do 13. ovog meseca, znači, posle toga, znate, ide kvalitativni taj prijem, obuka na tom aparatu i ono što uvek ja kažem, taj tehnički deo je malo naporan, morate da prođete ta merenja jonizujućeg zračenja, morate da dobijete dozvolu od direkcije republičke da možete da radite na njemu uz te silne potpise, kažem tehnički, malo i birokratski taj deo, ali tu je, hvala Bogu, nadam se da će nam pomoći direkcije da što pre stavimo aparat u funkciju, u smislu da nam daju dozvole, digitalni novi, znači prošla je era onih analognih aparata gde vam je kvalitet koliko slike. Koliko dugo mi nismo imali? Pa 8 godina. 8 godina. Opšte nismo bili u skriningu, za karcinom dojke, konkretno. A da on je, čini mi se, u vrhu kada su u pitanju oboljenja kod žena. Nažalost, je broj 1. I kažem, evo opet da zahvalim, mi smo negde u 5 dana sa Batutom, direktorom Batuta, profesorkom Vericom, i naravno sa Ministarstvom zdravlja u to vreme za 5 dana uspeli da dobijemo odobrenje i hvala Bogu i pored svih teško je reći koliko je u ovom trenutku i ovoj složenoj ekonomskoj situaciji dobiti Siemensov aparat ne bi trebalo, ali moram tako da kažem i ponosan sam da nas ima svuda sa poreklom iz Vranja. Eto, ne znamo možda da negde za jugoistočnu Evropu imamo našu sugrađanku koja je pomogla da dobijemo brzo aparat, a da vam ne kažem koji gradovi su ostali bez ovog aparata i ovom prilikom neću ime da kažem. Jer, ali mi smo tako, je zahvalni. Naravno, i pacijenti, znači uspeli smo da ovaj aparat dobijemo. Nekoliko dana pre smo dobili ultrazvučni aparat. Da kažem, ovako kad se priča, svi misle da je to sitnica. Ljudi, to je 36 miliona mamograf. To uopšte nije mala para. Ultrazvuk smo evo dobili pre toga, znači tu je 9 miliona i 800 hiljada sa ove 3 sonde, gde vam jedna sonda vuče od 1.200.000 i 300.000, pa naviše od kvaliteta, znači aparat zadnje generacije gde ćete moći da radite Doppler, abdomen, znači stomak moćete da radite meka tkiva. Apsolutno, verujte, ja stvarno u ovom periodu, od kad sam tu, a znate, bio sam i upravnik bolnice, evo sada direktor zdravstvenog centra, nemamo problema, poštuju nas, nikada ovakvi razgovori nisu bili otvoreni, ono što potražimo, dobijemo. Evo, za rekonstruisani deo i to u najavi, da kažem, oprema koja je vredna 260 miliona, preliminarno smo dobili saglasnost i verujte, veoma brzo će se i sve to realizovati. Da, bila sam pre nekoliko dana u zdravstvenom centru i vidim da rekonstrukcija ide baš lepo, tu se radi sada već i oko ginekologije, naravno, neurologije, kako je tamo bilo. Znači, opet kažem, neki tehnički uslovi moraju biti ispunjeni. Infektivno odeljenje je završeno pre 2 meseca. Čekamo upotrebnu dozvolu. Ja sam malo pragmatičan, pa bez tih dozvola ne želim da ulazim u neke delove. Tehnička komisija u 2 navrata i oni su, da kažem, onako precizni. Nisu dali dozvolu, 2 sitnice, ali ne daju ljudi dozvolu da uselimo infektivno odeljenje. Tu smo spremni apsolutno.
A blok, kao što znate, dva sprata internog odeljenja smo tu prebacili. B blok, gde je bila urologija, ortopedija, oftalmologija, i sada četvrti sprat će biti hirurgija. Završeni radovi, čekamo samo anekse u onom novom delu gde su sve ambulante. Znači, sada pacijentka dođe u atrium, onaj na početku, tu su vam šalteri, i levo i desno su sve specijalističke ambulante. Znači, ljudi neće šetati da ne znaju gde je ovamo. Znači, na jednom mestu će imati ambulante. Čekamo u tom aneksu gde je, da nam i to urade, da nas puste, i faktički mi ćemo 80% zadovoljiti naše potrebe u funkcionisanju. Sada je teško. Teško je i pacijentima, da kažem, teško je i lekarima da jednu ambulantu nekada dele dve službe, ili u ambulanti imate i previjenja i preglede, što nikada nije bilo. I ovo što kažete, žao mi je što neko brže bolje voljeli da slika ginekologiju, tako, a zna i znaju da ide u rekonstrukciju, prizemlje, prvi i drugi sprat ginekologije, a znate da je treći sprat rekonstruisan svojevremeno, to je to. I novina, opet ekskluzivno, ja mislim da nisam nikome rekao, sa gradonačelnikom Slobodanom Milenkovićem, sa glavnim projektantom Rankom, smo potpisali novi projekat za dečje odeljenje. Znači, uspeli smo u ovakvoj ekonomskoj situaciji da ubacimo i rekonstrukciju dečjeg odeljenja, i ova bolnica, verujte, imaće savršeno novi centar. Kažem, ovi mladi ljudi, ovi mladi lekari, mislim da će apsolutno biti u funkciji, da budu zapošljeni na neodređeno, možda sada, da kažem, možda dva, tri lekara zbog onog zakonskog okvira preko dve godine su na tržištu rada, ali imamo obećanje ministarke da ćemo i to rešiti, da će svi lekari biti primljeni na neodređeno. Odmah da ih pustamo na specijalizacije, to je jedino spas u mladim ljudima. Tako je, to je problem zdravstvenog centra. Drago mi je ovo za dečje odeljenje, baš sve čestitke što ste to uspeli. Doktore, ja imam još mnogo pitanja, ali mi mora da završavamo razgovor. Hoću da čujem sada od vas koje dijagnostičke stvari može da radi zdravstveni centar, skenere imate, šta sve, šta vam nedostaje ako ima nešto? Opet molim pacijente da znate da smo mi dobili dva nova skenera. Jedan je montiran apsolutno u funkciji. Prošao sva moguća ispitivanja, mi smo u prethodna dva dana radili na njemu, sve skener preglede, znači nismo slali do Surdulice, čekamo samo jedan potpis iz direkcije i mislim da ćemo ga dobiti do kraja nedelje, i faktički prelazimo na rad na tom novom skeneru, koji je 64 slajsni, da ne zamaram tehničkim karakteristikama, to je strašno dobra mašina. Stari skener, nećemo dići ruke od njega. Otišla je rengence, da čuje javno zašto smo slali pacijente u ovom periodu za Surdulicu. Otišla je rengence, košta 7,2 miliona dinara. I ministarstvo zdravlja je reklo da ne dižemo ruke i od tog starog skenera. Hvala Bogu, ide dobro rekonstrukcija, i u tom C delu, gde je interno odeljenje, u prizemlju ćemo namontirati, već došao je drugi aparat koji je potpuno nov skener, isto 64-slajsni. I zbog pacijenata, da kažem, mi smo u prethodnih 6 meseci radili skenere, ne može ni taj stari skener da izdrži, za opštu bolnicu Leskovac, i radili smo skener, što možda građanstvo i ne zna, za Surdulicu, dok je ona montirala svoj aparat i dok je direktor Nebojša Dimitrijević montirao svoj skener u Leskovcu. Znači, mi smo uslužno radili skeneri za ova dva centra. Hvala Bogu, sada nam Surdulica izlazi za ove hitne pacijente, je ovo što mora da se radi, ali kažem, ja očekujem da od ponedeljka, hvala Bogu, radimo i na ovom novom skeneru, i plus popravit ćemo, imamo pozitivne vibracije iz ministarstva da će dati novac, bez obzira da će, što je stariji aparat, što je životnog veka ograničenog, da će za rengencev novac. Dakle, da se čuje ovo, da ne šaljemo sve pacijente kako pričaju u Surdulicu, da dolazi iz Surdulice iz Leskovca u Vranje. Zdravstveni centar Vranje je regionalna ustanova. Hteli koliko god da nas omalovaže, mi smo regionalni centar i to ćemo ostati. Sa 1380 zapošljenih, sve pacijente zbrinjavamo, pa čak i iz Surdulice. To što uradimo po neki skener, žao mi je, jer i aparati imaju duš, što bi se reklo, i odu. Ako smo 6 meseci radili sve ovo što smo radili.
I na kraju možda da vam ne kažem. Znate da uvek kada sam gostovao, moja priča je bila, mi smo ovde zbog pacijenata. Pacijent je broj jedan u našem vidokrugu. Molim opet kolege, znamo kakva je situacija. Ja sam juče dežurao ceo dan, večeras bi trebao da dežuram, a sutra imam sastanke vezano za Beograd, dva sastanka u suštini. Sada kada ja krenem, mora neko sa hirurgije da upadne na moje mesto da dežura. Da, i pored toga što ste direktor, radite i svoju smenu. Tako je. Znači, molim samo strpljenje broj jedan i kod nas kao lekara i molim i pacijente za strpljenje, jel tako, malo nas je i u narednom periodu samo možemo da očekujemo boljitak što se tiče i uslova rada, stacionalnih uslova za pacijente, specijalističke procedure i diagnostičke procedure. Kažem, dobro je i dajte ono da mlade ljude što pre uposlimo, jer oni su budućnost, na kraju krajeva godine idu. Ja se nadam i želim, jer generacije naše dece, njihove dece treba da ima ko da leči. Jasno, jasno. Mnogo vam hvala, direktore, pogotovo ovoga puta što ste došli, jer imala sam neke neverne tome koji su mi govorili, ne posle ovo što se desilo, pošto ste mi pre toga prestali, neće doći direktor, međutim, i te kako će doći direktor, i evo sada je naša javnost to vidjela. Naravno, uvek kada su i dobre stvari u pitanju i kada su loše stvari, to je život. Tako je. Mnogo hvala na ovom gostovanju danas. Mnogo hvala, gospodine Đorđeviću.